história, você tá de Otug. Ima u današnjem svetu puno depresivnih ljudi. Oni koji izgube veru. Opterećuje čovjek sebe mislima koje mu nisu potrebne i ne može ništa učiniti. On može razmisliti dobro, ali učiniti dobro opet bez Boga ne može. Dobro možemo učiniti samo božanskom energijom. Jer jedino Bog je dobar. Hvala Bogu što je svuda prisutan i pomaže svakom. I onim slabim i onim jakim. Svima je pomoć potrebna. Kada nas uhvati tuga, ne treba se mnogo sekirati, ni brinuti se. Šta će biti sa nama, kako će biti? Ako bi to mislili, ne bi imali mira. Pa Bog se brine. Kako bude volja Božija, tako će i biti. Ne vredi misliti. Ako se bavite dobrim, imat ćete mir. Ako mislite bit će ovo, bit će ono, onda sami sebi pogoršavate raspoloženje. Nemate ni mir, ni spokoj. Dosta nam je svakodnevnih nevolja, jer ne znam koliko da je čovjek fizički zdrav, ipak ima nedostatke. Nijedno biće nije savršeno. Sa Bogom možemo biti savršeni, a bez njega ne možemo. Ali pošto je On ljubav, kada mu se obratimo srcem, evo nam pomoći odmah.